Hoćemo da sečemo nos. Ajde, daj mi da sečemo, daj. Daj mi da sečemo nos. Ajde, drugu, daj mi drugu. Daj mi da sečemo. Daj. Daj da sečemo nos. Pa daj mi drugu da sečemo. Daj da sečemo nos. Daj mi. Ajde da sečemo nos. Daj. Ja ću vam znam.